vas to nije drčije, posve je zdravo. Ne zaboravimo na ubilački upliv sobnog vazduha na decu. Ovo je period kraja 30. godine, nikad dovoljno važnije. Možda branjaju deci da se igraju, kaču, peraju i deru. Daj je! Spava ti sa decom, jedi pokrivače, nezdravo je za njih. Drzu ti decu, drugu naruču, nezdravo je. Decu treba naviknuti da spavaju otkrivena lica i svuda. Odevati decu u tesnu odeću i obuću, jako je škodljivo. Deci treba dopustiti da jedu koliko god hoće, svakojaka voća. Majka svaka, da nauči deci svakome korisnome radu domaćem. I radi zdravlja i razumnosti, deci imaju pravo podviknuti. Tišina! Odri! Ode! Akrobata, biti u ravnoteži. I nije tako teško, zar ne? Zar ne? Zar ne? Zar ne? Zar ne? Zar ne? Pazite na dete. Pazi na dete. Čuvaj dete. Zar ne? Dete, da paziš. Moja